Pozdrav drugari, pozdrav za seljaci. Neko vreme nas nije bilo, ali ne zato što nismo imali šta da snimimo, šta da pokažemo. Na selu ko na selu. Ima dobrih stvari, ima i loših, ali o tome možda u nekom sljedećem videu. A sada snimam ovaj video da vam prikažem jednu od meni omiljenih livada. Inače ovo je ovdje Vidikovac krš. A kako je isparcelisano i svaka parcela ima svoj neki naziv, to sad i nije toliko bitno. Ali zašto su meni ove ovdje livade jedne od omiljenih? Razlog je što ovdje rastu divlji šampinjoni. Ponekad ima i ovih vrganja, ali oni su na ovom ovdje dijelu jako retki. Ali skoro svake godine ima divljih šampinjona. To je ono što želim ovog puta da vam pokažem i da vam snimim. Evo, ovo je prvi primjerak ove godine. Divlji šampinjon. Jako lep. Malo je možda stariji, ali je i dalje dobar. Ali ih ima ovdje još dosta. Sad ćemo ovdje malo da ih potražimo. Mislim da sam ih video. Ima ovdje još nekih raznih drugih pečuraka. Pa nemam pojma koja je ova. Ja nisam neki veliki poznavalac. Sad koja je ova, ko zna, nije ni bitno. Evo ovdje ima malih puhara. Njih nećemo da beremo jer one me sada ne zanimaju. Evo je jedna. Ovdje sam negdje video još, evo ih ovdje. Ovo su mlade, nećemo da ih diramo. A one porastu, bit će ovako otprilike. Za dan, dva. Ovdje smo sada isključivo zbog divljih šampinjona. Sad malo da prošetam ovom meni omiljenom livadom. Mislim da ćemo ih još pronaći. Pre neki dan smo ih još nabrali, ali to nisam snimao. Ovaj se skroz otvorio. Mislim da još uvijek nije napao crv. Tako da sve ove koje sada naberem bit će vrhunski za neku klopu. A ovo je baš dobar. Ovaj nije mnogo ostario. Ovdje inače pasu najbolje krave, one su sad negdje tamo zašle, ne mogu da ih vidim. Bile su malo pre tu, ali su svojom nekom voljom otišle u potrazi za travom. A sad ćemo da vidimo da li ima ovdje još. A evo ih, ovdje ih ima. Pa bit će nešto da se nabere. O, pogledajte ovog što je lijep. A, sjajno. Sjajno. Kakav lijep šampinjon. A, ove puhara, nju nećemo da diramo. A, evo ih. A, ovo je verovatno neka krava šutnula. Da. Sjajno. Ima ih vrhunski.
Evo ih, evo ih, evo ih. Svake godine ih u ovo vrijeme ima. Evo, ovo je isto jedan lep. Da, ove su krave šutnule. Pogledajte vi ove lepotančiće. Sjajno. A ovi su mladi, nećemo da diramo, njih ćemo neki drugi dan. Pogledajte vi ovo. Sjajno. Ova livada nikad nije izdala. Pogledajte vi ovo. Kako je lep. Ekstra. Ovog je balega napala. Ima ih ovdje dosta. Ono što je interesantno, sad je predvečer. Sad ćemo da vidimo koliko ima sati. Sada je, ugasio se telefon. Kad se bude upalio, vidjet ćemo koliko ima sati, ali ima nekih 5-6. Kako su krave ovdje išutirale ove. Evo ga još jedan. Sjajan. Sjajan. Lepi. Vrhunski. Uzet ćemo i ovaj koji je isto verovatno krava. Dok je pasla. Pomerila. Evo ih. Ima ih. Vidimo ovo. Evo ga još jedan. Pogledajte vi ovu lepotu. Pogledajte vi ovo. Svake godine ovdje rastu. Pogledajte vi ovo. Taman. Ekstra. Sjajno. Kao da sam znao kada da prošetam malo. Pogledajte vi ove lepotančiće. Pogledajte vi ovo. Ja stvarno nisam neki poznavalac pečuraka, ali na koju god da naiđem, prizor izgleda magično. Prosto neverovatno. Tamo se nešto još vidi. Ćemo da vidimo. Evo ga još jedan. Da. Evo ga još jedan malecni. Šikurak je već spreman za branje. To ćemo neki drugi dan. A sada tražimo samo šampinjone. I naravno ako naletimo na nekog vrganja, ovdje ih ponekad ima. Jako retko, ali ih ima. Sad ima i levo i desno. Ajde prvo idem levo, pošto desno se udaljavamo. Sad ćemo da vidimo ovdje. Sjajno. Evo ga još jedan. Ovaj se još nije ni otvorio. Nema veze, ovog malog nećemo da diramo. Njega ćemo sutra. I ove nećemo da diramo. Ako ih ne budu krave izgazile, braćemo ih sutra, preko sutra. Pogledajte vi ovo.
Pa sjajno. Vrhunski. Šta bi rekao brat Vukadin. Veseli. Stvarno vrhunski. Pogledajte ovaj kakav je. Pogledajte ovu lepotu. Pogledajte vi ovo. Sjajno. Sjajno. Vrhunski. Pa ovo je stvarno sjajno. Ima ih. Sad ćemo samo ovdje na ovoj parceli da ih beremo, pa ćemo posle da malo prošetamo. Ovo je malo crvljiv, ali upotrebljiv. Ima ih ovdje još. Vrhunski. Pogledajte, kako su lepi. I ovaj je malo crvljiv, ali nema veze, kad ih budemo čistili vidjet ćemo kakav je. Evo ga, ovaj se nije još otvorio. Vrh. I ovaj je malo, vidjet ćemo kad ga budemo čistili, da li vredi. Evo je još jedna. Sjajno. Iskreno vam kažem, baš se nisam nadao da ću napuniti korpicu ovako brzo. Vrhunski. Sad odavde ih još ne vidim. Napravit ću pauzu. Malo ću prošetati u sljedeću parcelu, na sljedeću livadu. Mislim da će ih tamo biti još. Još uvijek smo na istoj parceli. I šampinjona, kako sam ga ružno ubrao, nema veze. Ovdje ih još uvijek ima. U nastavku će video biti malo iseckan, verovatno dok budem tražio. Ali ovdje ih malo ostavila, nju nećemo. Ova je, ja mislim, dobra. Ekstra, pogledajte vi ovo. Ova je možda, pa drška je crvljiva, ali nema veze, kad budemo čistili. Evo ga Dacko, ne znam da li nas vidi, mi mu mašemo, on nas ne vidi, nema veze. Idemo dalje. Ovo je možda, nema veze, ponećemo ga. Ovo je, ja mislim, super. Idemo dalje. Da, ovo su krave dok su pasle i šutirale. Pogledajte vi ovo. Kako su dobri. Biće klopa vrhunska. Vidjet ćemo šta će Vesna odlučiti da pravi. Šta god bude bilo, to će biti nešto ekstra ukusno. Moje je samo da pripremim, da naberem. Ko će sad da prelazi žicu? Nema veze, ove ćemo. Evo ih ovdje. Evo ih tamo. Ne znam koliko se vide na snimku. Neću da prelazim, cimanje mi je. Svakako ih je s ove strane ograde dosta. Pogledajte vi ovo. Ovo je bogatstvo srpske prirode. Pogledajte vi ove lepotančiće.
Sve bi kao da napravim pauzu, ali ima ih, pa onda neću. Hoću, neću, hoću, neću. Stara jabuka. Nažalost, vjerovatno ove godine nećemo skupljati za rakiju. Propašće, nemamo vremena, šta je tu je. Sljedeće godine. Ako ne ove. Sad ću da prošetam još malo. Odavde ne vidim. Vidim, da. Evo ih. Pogledajte, Pa mogu vam reći da ovo je do sada najbolje što sam od svih prethodnih godina nabrao. Vrhunski. Pre neki dan sam išao na jednu parcelu na kojoj svake godine ima vrganja, ali ili je neko bio da ih obere, ili još uvijek nisu krenuli. Ali vreme odgovara za njih. Da vidim još ovdje, ovo je kamen. Pravim pauzu dok ne naiđem na sljedeće. Još uvijek smo na istoj parceli, nevjerovatno. Stvarno ih ima za nevjerovati. Pogledajte vi ovo. Pa ovo će biti nešto što se nije vidjelo skoro. Pogledajte vi ovo. Šampinjona ima. Mislim da ih neću sve ubrati. Jer mi realno i ne treba sad da imam 10 kila šampinjona. Ostavit ćemo nešto i za sutra. Ali stvarno ih ima, pogledajte vi ovo. A šta se ovim? Ajde, ovaj ne moram. Ovaj se skroz otvorio. Vidjet ćemo kad budemo ga čistili da li vredi nečemu. Krave su ih onako malo razbucale. Ovo je dobar. Evo jedan mali. Ovaj ćemo da uzmemo. Još se nije otvorio. Evo ga, pravi, prelepi. Divlji šampinjon. Vrhunski. Sad vidim ih tamo. Evo ih i tamo dva. Ali, evo, počeli su da mi ispadaju iz korpe. Evo ga još jedan. Evo ga još jedan. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. Malte ne puna korpa. A sada ću samo da prošetam. Naći ću ih još. Vidim da ih ima još. Ali ću prošetati. Tamo u onom dijelu sam nalazio vrganje. Snimit ću samo još ako uspem da pronađem neki vrganj. A evo ih još dve. Ajde i ove ćemo da uzmemo. Op. Vrhunski. Sad vidim tamo još neke, ali neću više da ih berem. Ne treba mi toliko. Evo i tamo vidim još nekoliko komada. A sada idemo tamo da pronađemo. Nadam se da pronađemo. Idemo barem da proverimo da li ima još vrganja. Pogledajte vi ovog lepotančića. Pogledajte vi ovu veličinu. Sjajno. Malo ga je, čini mi se, napao crv. Ali nema veze. Vidjet ćemo pri čišćenju
da li nečemu vredi, ali ćemo da ga uberemo. Sad tamo još neke, čini mi se da vidim. Još uvijek ne pronalazim vrganje, vjerovatno ih neću pronaći, ali ih inače ponekad ima. I ove su se otvorile, uzet ćemo ih, pa ćemo vidjeti kad ih budemo čistili kakve su. Puna korpa, ispadaju, evo ih još, ni ne vide se. Pogledajte vi ovo. Vrh. Sjajno. Ove su kravi šutirale, ajde ovi ne moram. Ovaj mi je vjerojatno ispao. Opa. Evo ga ovdje još jedan. Ne mogu da verujem, nisam očekivao da ćemo ih ovoliko pronaći. Uvijek ih ima, ali ovo je do sada najjače. Vi koliko mi ispadaju. Nevjerojatno, pogledajte vi ovo. Sjajno. Sad odavde ih još. Rekao sam da neću da ih berem, nego da tražim vrganja, ali ne mogu da im odolim. Pogledajte mi ovdje. Ovo je nevjerovatno. Bila mi puna ova, kako se zove, memorija. Malo sam obrisao nebitnih, loš, nebitnih ovih snimaka. Pa da nastavimo. Pogledajte vi ovu lepotu. Stvarno više neću brati ove šampinjone. Sad samo tražim vrganje. Ako ih naravno pronađem. Kao prošle godine. Ali vidite vi ovo. Puna korpa. Ekstra. Još uvijek nema vrganja, ali vidite ove puhare kako su lepe. Njih neću da berem. Nek rastu. Evo je vama još jedna, onako lepa. Evo je i ovdje još jedna. Ne, ovo su. Ja ne mogu da im odelim, da ih ne uberem. Ubrat ćemo ih, nema veze. Evo je ovdje još jedna puhara. Još jedna je tamo. Evo ga ovdje vrganj, nema veze, nek raste. Evo ih vama još nekoliko puhara. Evo je. Lepa. Eno gore ima još par njih. Ali tražimo sada samo vrganje. Još uvijek nisam pronašao jedan vrganj, ali je Meda pronašao Mede. Gdje si Medo? Zdravo Medo, lepotice, gdje si barabo? Dobri moj, nemoj, nećemo da se grizemo, rekli smo. Evo šta sam pronašao. Ovo je, mislim, Brezov ded, ili kako se već zove. Njega nećemo da diramo. Dobro Medo, dobro je, lijepi moj. Ajde, idemo, ajde. Prevario sam ga. Njega nećemo da diramo. Idemo dalje. I dalje tražimo barem jednog vrganja. Ajmo Medo, ajmo, opa, ajmo, idemo. Ova, nemam pojma kako se zove, ne znam koja je, verovatno nije jestiva.
što nije ni bitno. Za ovu sam znao kako se zove, ali eto vi pomozite. Pa mi u komentarima napišite koja je ovo pečurka. Ove pečurke često nalazim i uopšte nisam istraživao da li su jestive. Pojma nema. Ali jako lepa pečurka. Gljiva, kako god. Ajde, budi i dalje tu. Možda nisam ni trebao da te čupam. Kleka, naravno. Nije obrana. Idemo dalje. Tražimo valjani vrganj. Evo i Meda je nešto pronašao. Šta tražiš, Medo? Šta si to nanjušio? A evo ovdje ispod njega. Mislim da je ovo sunčica. Još se nije otvorila. Nećemo ni da je diram. Evo je tamo još jedna. Jao, koliko sam se spustio ovdje dole. Baš će biti cimenje da se vratim. Skroz gore, odavde se ni ne vidi koliko sam se spustio ovdje. Evo je. I ovo mislim da je sunčanica. Ili sunčica, kako se već zove. Idemo dalje. Medo. Medo. Evo ovako svuda je livada. I ovo je meni jako interesantno. Sad ja pretpostavljam da ovo silno kamenje je ovdje bacano dok su u prošlosti ljudi čistili ove livade, oranice, šta god. Jer nekako su ovo kamenje kao da ne pripada ovdje. Pogledajte. Baš bi voleo da čujem neki od vaših mišljenja. Otkud ovo ovakvo kamenje ovdje? Bukvalno je svuda zelenilo, trava, leska, žbunje i onda ovako ima još jedno, dva mjesta na kojima je samo ovako kamen koji nije pomeran, diran, ko zna od kad. S obzirom da ima ovoliko mahovine i liševa na kamenju. Interesantno, bare meni. Recite u komentarima šta mislite. Otkud ovo kamenje u ovolikoj količini ovako samo na određenim mjestima. Sunce polako zalazi. Zaboravio sam da pomenem koliko je bilo sati pre nekih sat vremena. Evo sada je 5:40. Znači za nekih sat vremena ovoliko sam nabrao šampinjona. Uopšte ni najmanje nisam nezadovoljan. Vrhunski. Pogledajte vi ovo. Sjajno. Pozdrav do nekog sljedećeg videa. Pozdrav drugari. Ćao.